Dobar dan, dragi prijatelji. Evo nas u prvom prolećnom danu ove godine. Doduše, još nije zvanično stiglo proleće, oko pola pet danas stiže, ali u to ime mi smo došli malo do Fruške gore da se prošetamo posle dužeg vremena i sada se javljamo sa izletišta Zmajevac. Ovo je raskrsnica puteva koji vode od Rakovca, ovaj desno, i ovaj na kom se ja nalazim iz pravca Iriškog venca. Ovde je jedan lep vidikovac za one koji ne znaju ovaj kraj, sa kojeg se vidi Vrdnička kula, Vrdnik i pogled, što se kaže, pola Srema se vidi. Sad je to malo nepregledno zbog toga što smo kontra sunca okrenuti, ali nadam se da ćete im ipak steći neki utisak kako to izgleda. Lepi dan, sunce sije, mada malo duva vetar koji nije baš prijetan. Naravno, tamo u daljini se vidi Vrdnička kula sa koje ćemo se kasnije javiti. Ovde su mesta malo za sedenje i uživanje. Ima dosta izletnika danas. Svi su jedva dočekali sunce. Ovde, ako vidite ove žice i onu skalameriju, već nekoliko godina je u najavi zip line, ali negde je nešto zapelo sa tom pričom, možda zbog činjenice da bi za njeno pokretanje trebalo da se poseče dosta šume. Sad oni jesu razvukli tu žicu, a zašto to stoji i ne radi i dalje, ne znam. Evo, to je tu trebalo da bude startna stanica. I evo pogleda. Jedva čekamo da ovo sve ozeleni, što će biti za jedno mesec dana, nadam se. Znači, to biti potpuno drugačija slika. E tako, pozdrav s Fruške gore. Javljamo se kasnije iz Vrdnika.